Što se meni obraćate? Pa evo, ja te snijam vas, pošto ste vi snimali mene, sad ja malo snijam vas. Dobro. Što ste me snimali? Jeste vi policajac? Odgovorite da li ste vi policajac. Dužni ste da se legitimišete. Ja sam građanin. I pitam vas zašto ste postupali, zašto ste me snimali? Okay. Hoćete mi reći zašto ste me snimali? Šalji mi nekog, okay. Što ste me snimali? Šta pokazujete da me odvedu? Pa šta je s vama? Jeste vi građanin ili policajac? Šta pokazujete rukom kao sklonite ga? Što to pokazujete? Da li vi postupate ovde po službenoj dužnosti ili ste ovde došli privatno? To mi odgovorite. Dužni ste to kažete. Nemam ja šta vama da odgovorim. Dužni ste to da kažete. Pa ja vas plaćam. Kako vi nemate pravo? Mene plaćate. Pa naravno da plaćam. Plaćam porez, plaćam sve vas. Plaćajte. Pa, odgovorite mi onda. Postupite u skladu s pravilom službe i odgovorite mi zašto tako postupate. Zašto me diskriminišete? Zašto ste rekli ovim ljudima me ne pustite? U čemu je problem? Ja rekao. Vi ste rekli. Jeste. Zašto je problem ova majica? Ajde to da čujem. Ajde da čujem na koji način kršimo ovde bilo šta. Pa vi jeste i pokazujete rukom. Pa snimljeno je sve. Pa jeste vi ovde službeno ili niste službeno? To mi odgovorite. Nisam diskriminisao. Vi ste mene snimali mobilnim telefonom, što nemate pravo. Znači, hoću da mi kažete da li ste ovde službeno, da li ste ovde kao policajac, da mi date ime i prezime i broj legitimacije. Ili ste ovde kao civilno lice. Hoćete vi mene da legitimišete? Da, hoću. Naravno, imam pravo na to. Vi ste dužni po zakonu o policiji da mi date ime, prezime i broj legitimacije. Vi ste to dužni. Vi ste to dužni, vi niste tajni agent. Vi ste u službi građana ove države. I vi ste dužni, da li se to vama sviđa ili ako vam se ne sviđa, date lepo ostavku, date otkaz i onda više ne morate nikome se legitimišati. Zato ja ne legitimišem jer nisam službeno lice i nisam na zadatku. A vi pošto ste snimali i pokazujete da me ne puste, zbog majice, evo i to da snimam, znači ovo je problem. A naravno, ali recite šta vi ovde radite? Hoćete mi reći kako vi ovde postupate? Jeste ovde kao policajac i da li... Ja ću ovo i unutrašnjoj kontroli policije da pošaljem. I zaštitniku građana i svima. Sve što mislite da treba da radite... Naravno, a sad trenutno tražim od vas da se vi legitimišete. Ako ste policajac. A postupali ste. I davali ste naloge ovde ljudima da me ne puste. I tražim da mi kažete razlog iz kog to radite.